Od Elima se podigoše i sav zbor sinova Izraeljevih dođe u pustinju Sin, koja je između Elima i Sinaja, 15. dana 2. meseca, pošto izađoše iz zemlje Misirske. I stade vikati sav zbor sinova Izraeljevih na Mojsija i na Arona u pustinji. I rekoše im sinovi Izraeljevi: kamo da smo pomrli od ruke Gospodnje u zemlji Misirskoj, kad seđasmo kod lonca s mesom i jeđasmo hljeba iz obilja. Jer nas izvedoste u ovu pustinju da pomorite sav ovaj zbor glađu. A Gospod reče Mojsiju: evo učinit ću da vam daždi iz neba hleb, a narod neka izlazi i kupi svaki dan koliko treba na dan, da ga okušam hoće li hoditi po mome zakonu ili neće. A 6. dana neka zgotove što donesu, a neka bude dvojinom onoliko koliko nakupe svaki dan. I reče Mojsije i Aron svim sinovima Izraeljevi: doveče ćete poznati da vas je Gospod izveo iz zemlje Misirske. A sutra ćete vidjeti slavu Gospodnju, jer je čuo viku vašu na Gospoda, jer šta smo mi da vičete na nas? I reče Mojsije: doveče će vam dati Gospod mesa da jedete, a ujutru hleba da se nasitite, jer je čuo Gospod viku vašu, kojom vičete na njega. Jer šta smo mi? Nije na nas vaša vika, nego na Gospoda. I reče Mojsije Aronu: kaži svemu zboru sinova Izraeljevih: pristupite pred Gospoda, jer je čuo viku vašu. I kad reče Aron svemu zboru sinova Izraeljevih, pogledaše u pustinju i gle, slava Gospodnja pokaza se u oblaku. I Gospod reče Mojsiju govoreći: čuo sam viku sinova Izraeljevih, kaži im i reci: doveče ćete jesti mesa, a sutra ćete se nasjetiti hleba, i poznaćete da sam ja Gospod Bog vaš. I uveče doleteše prepelice i prekriše logor, a ujutru pade rosa oko okola. A kad se diže rosa, a to po pustinji nešto sitno okruglo, sitno kao slana po zemlji. I kad videše sinovi Izraeljevi, govorahu jedan drugom: šta je ovo? Jer ne znaše šta beše. A Mojsije im reče: to je hleb što vam dade Gospod da jedete. To je za što zapovedi Gospod: kupite ga svaki dan koliko kome treba za jelo, po gomor na glavu, po broju duša vaših. Svaki neka uzme za one koji su mu u šatoru. I učiniše tako sinovi Izraeljevi i nakupiše koji više, koji manje. Pa meriše na gomor i ne dođe više onom koji nakupi mnogo, niti manje onom koji nakupi malo, nego svaki nakupi koliko mu je trebalo da jede. I reče i Mojsije: niko da ne ostavlja od toga za sutra. Ali ne poslušaše Mojsija, nego neki ostaviše od toga za sutra, te se ucrva i usmrde. I rasrdi se Mojsije na njih. Tako ga kupljahu svako jutro, svaki koliko mu trebaše za jelo, a kad sunce ogrevaše, tada se rastapaše. A u 6. dan nakupiše hleba dvojinom po 2 gomora na svakoga i dođoše sve starešine od zbora i javiše Mojsiju. A on im reče: ovo kaza Gospod, sutra je subota, odmor svet Gospodu. Što ćete peći, pecite, i što ćete kuhati, kuhajte danas, a što pečete, ostavite i čuvajte za sutra. I ostaviše za sutra kao što zapovedi Mojsije i ne usmrde se niti beše crva u njemu. I reče Mojsije: jedite to danas, jer je danas subota Gospodnja, danas nećete naći u polju. 6 ćete dana kupiti, a 7. je dan subota, tada ga neće biti. I u 7. dan iziđoše neki od naroda da kupe, ali ne nađoše. A Gospod reče Mojsiju: dokle ćete se protiviti zapovestima mojim i zakonima mojim? Vidite, Gospod vam je dao subotu, zato vam daje 6. dana hleba na 2 dana. Stojite svaki na svom mestu i neka ne odlazi niko sa svog mesta u 7. dan. I počinu narod u 7. dan. I dom Izraeljev prozva taj hleb mana, a bijaše kao seme korijanderovo, bela i na jeziku kao medeni kolači. I reče Mojsije: ovo je zapovedio Gospod, napuni gomor toga, neka se čuva od kolena do kolena vašeg, da vide hleb kojim sam vas hranio u pustinji kad vas izvedoh iz zemlje Misirske. I reče Mojsije Aronu: uzmi krčag i naspi pun gomor mane i metni pred Gospoda da se čuva od kolena do kolena vašeg. I ostavi ga Aron pred svedočanstvom da se čuva, kao što zapovedi Gospod Mojsiju. A sinovi Izraeljevi jedoše manu 40 godina, dok ne dođoše u zemlju u kojoj će živjeti. Jedoše manu dok ne dođoše na među zemlje Hananske. A gomor je 10 efe.